Fondacija Tate Novosađani organizuje humanitarni koncert Mlade zvezde XU prostora, koga mnogi nazivaju naslednikom legendarnog Tošeta Proeskog i Bisernim grlom. O tom koncertu razgovaram sa Miroslavom Đorđevićem. Dobroveče, Miroslave. Dobroveče. Napomenuli smo da je u pitanju humanitarni koncert. Za koji cilj se prikuplja novac? Tako, ovaj humanitarni koncert se održava sa ciljem da skupimo novac za lečenje teško bolesne dece koji su trenutno korisnici naše fondacije. A na koncertu će nastupiti 13-godišnji Ajdin Osmanović, koji će izvoditi pesme uz pratnju profesora Jasmina Brašnića. Da li nam možete reći kako će izgledati sam taj program, kako je osmišljen koncert i ono što je važno napomenuti da su se učesnici ovog koncerta odrekli kompletne zarade kako bi i oni učestvovali u, da kažemo, doprinosu vaše fondacije? Tako je. Koncert će biti u Kulturnom centru grada Novog Sada u subotu o 19 sati. U jednoj prijatnoj atmosferi. Mladi Ajdin će da izvodi numere stare narodne muzike i pop-rock muzike. Mi smo do njega došli slučajno preko društvenih mreža kao i poslednje vreme što do raznih stvari dolazimo. I polako postaje zvezda u početku u Bosni i Hercegovini, kasnije u Makedoniji. Evo sad vidimo da i polako kod nas osvaja. Pored ovog koncerta, na čemu trenutno radite? Ima li nekih akcija u vašem udruženju? Pa, evo danas smo priveli kraju jednu veliku akciju koju smo sproveli zajedno sa decom iz osnovne škole Ivo Lola Ribar i sa klincima iz predškolske ustanove Playroom, gde smo sakupili preko 700.000 dinara i kupili vrednu opremu koju smo danas donirali onkološkom odeljenju Dečije bolnice u Novom Sadu. Svaka čast, baš mi je drago, eto da baš na današnji dan kad sam i ovde gost, možemo da podelimo tu vest. A da li u skorije vreme planirana još neka akcija? Imate li neki cilj koji vam je već onako na pameti za koji bi se založili? Imamo jako puno molbi za pomoć našim sugrađanima koji su lošeg materijalnog stanja, tako da smo za ovaj vikend 26. 7. i 8. zajedno sa Bankom hrane Vojvodine napravili akciju gde ćemo u Maxi marketima u gradu sakupljati stvari, hranu, higijenu, osnovne stvari za namirnice. Tako, znači te neke najosnovnije stvari za ugroženo stanovništvo i pravit ćemo paketiće koje ćemo donirati sada tokom Vaskrsa. E pa, doneli ste i jedan poklončić kod nas ovde u studiju. U pitanju su ulaznice, dva puta po dve delite. Možete pozvati, dragi gledalci, broj telefona 021 290 26 32 ukoliko želite da osvojite karte za ovaj koncert. I naravno, može se još pored kupovine ulaznica, kako se još može donirati pomoć? Pored kupovine ulaznica može se donirati uplatom na naš tekući račun, slanjem SMS poruke bilo kog sadržaja na 6880, uplatom preko PayPal naloga Fondacije Tate Novosađani ili preko portala Benevit, i to uglavnom koriste IT firme kada uplaćuju donacije. Hvala vam mnogo. Želim vam puno sreće u vašim daljim akcijama i da ovaj koncert prođe i bolje nego što ste zamišljali i da, eto, se skupi ta neophodna pomoć. Hvala vam na pozivu. Hvala vam mnogo.